jedna laganija utakmica, 27 razlike, ali je laganija i po igri, po tome treba malo se uzme vazduha, se stane. Bilo je utakmica gde je bila frka, sad ovog puta za uživanje. Pa za uživanje, čestitke ekipi, realno, kako bih rekao, ako smo mi ovako brzo stigli do toga da igramo laganiju utakmicu protiv Beovuka, onda je to za ovako, ja shvatam ga kao kompliment i to je nešto što nam treba. Izgleda da je laganije, međutim, šta znam, eto igramo i u najavi smo rekli da pokušavamo da igramo ono što mi znamo, sada na ovoliku razliku i tako dalje, malo apsurdno tražiti neke greške, ali bilo je i toga, probamo da popravimo, idemo dalje, ova je prošla, pardon, ova, čekamo sledeću. Upravo si mi pitanje, upravo sam htela da to potenciram, a to je, došli smo u poziciju da igramo laganije utakmice. Što znači da smo napravili neku razliku? Nešto smo uradili, imamo Kruševac i imamo sledeće dve Palanku i vidi ako možeš u džep. Imamo Kruševac, Palanku. Dođite, momci, dođite, hoću da Zoki nešto kaže Palanku za vas. Čestitam prvo, ovo je tvoje delo, imaš debitant. Evo, čestitam njim. Da. Šta znači za trenera kad mu ovako mladi igrači debituju? Lepo je, kako da mi, to je zadovoljstvo. Oni su već nešto bili, ali sada je, kako bih rekao, ono što je bitno, i poentirano. Oni su tu iz naših korena, izašli, obojica su snažni, visoki, teče da igre. Evo ga dolazi, tako da zadovoljan sam. Prelepo, ja čestitam. Samo polako. On je već jednu tortu častio, ne mora, ali ćemo nešto drugo. Sad će on da donesi. Vlad Zoki, hvala. Sve radim. Hvala puno. Ćao. Momci, čao.